Ćao društvo, dobrodošli u prvi u nizu podcast pod nazivom Vega IT Pulse, gde ćete imati prilike da saznate više o Vega IT kompaniji, generalno kulturi, unutar nje, dešavanjima, ljudima i svim aktivnostima koje organizujemo. Meni je veliko zadovoljstvo što mi je pripala čast da vodim ovaj podcast i trudit ću se da vam predstavim i da vam damo što više informacija o samoj kompaniji. Moram odmah da kažem da ideja da podcast izlazi jednom mesečno i da svaka epizoda traje otprilike pola sata, sem kad ne budu mogli da me obuzdaju, pa će to trajati nešto više, možda čak i 3 sata i više, ali dobro, o tom potom. Dobro, svakog meseca ćemo imati prilike da ugostimo nekog od naših kolega, ali ne bih to navodila kao pravilo s obzirom da će možda biti prilike da pozovemo upravo nekog od vas koji će nas aktivno slušati i gledati. Kako drugačije da započnemo ovu sezonu Vega IT Pulse podcasta nego mojom omiljenom temom i naravno sjajnom prilikom da zakoračite u IT industriju, odnosno programom stručnih praksi. U narednih pola sata ćemo se potruditi da vam damo što više informacija o praksi u našoj kompaniji, ali za to su mi neophodna moja dva fenomenalna sagovornika, odnosno Filip i Vukašin. Samo moment da pozovemo prvog gosta Vukašina. Vule! Jesi, Mara. Ćao, Vule, dobro nam došao. Izvoli, sedi, sve je spremno. I naravno, imamo piće, nadam se da ćeš uživati. Ne smijemo nikome da pričamo šta pijemo, ali ostaće to naša tajna i verujem da ćeš uživati koliko i ja, pošto već uveliko pijem. Naravno. Kako si? Evo, odlično, hvala na pitanju. Ti? Sjajno, ja sam bukvalno nikad bolje. Dobro. Ja sam već obećala gledalcima da ćemo im dati što više informacije u vezi prakse i svega ostalog, ali pre toga mislim da je ovo sjajna prilika i da tebe predstavimo, da te upoznamo sa drugim ljudima, tako da možda da prvo prepustim reč tebi. Ti onako kao veliki fan mladalačkog života, Novog Sada i svega toga, isto tako ja znam da si ti veliki fan i naše kompanije, odnosno Vega IT kompanije, tako da možda da nam daš više informacije o tome kako si ti uopšte došao do naše kompanije. Pa ja sam zajedno još pre same prakse koje sam radio ovde, bio je to, ja mislim, 2017. ja mislim godina, Conteh, sajam stručnih praksi na našem fakultetu na FTNU. I s obzirom da Conteh organizuje studentsko udruženje Instek, čim se ja bio baš aktivan član u to vreme, ja već čujem već nekoliko godina za redom Vega IT, generalni pokrovitelj sajma. Mene zanima šta je ta Vega čoveča, čime se oni bave, kad već 5 godina za redom financiraju ceo sajam, aj malo da vidim više o čemu se radi, šta je zapravo ta firma i čime se oni bave. Ja se sećam se onako, ulazim onako mlad i naivan, sad više nisam mlad, ovaj na sajam. A ono sve naranđasto. Bukvalno dolazim do Veginog štanda, vidim onaj ogroman onaj Wall of Fame, razne igrice, predavanja, kvizovi i sve ostalo. I u startu sam se bukvalno oduševio. Što od tih igrica i predavanja i tema koje su to obrađivale, pa najviše od svega što me oduševilo je zapravo i taj neki opušten odnos i komunikacija, kako između samih zaposlenih iz Vege koji su tada predstavljali svoju kompaniju, tako između zaposlenih i studenta koji su dolazili da nešto pitaju. I tu sam već onako... Izvini što ćete prekinuti, neizostavni deo su naše Maje, jel da? Naravno. Maja, ne znam koliko je tad bilo, sad ih ima mislim 5, tako da verujem kakva je tendencija krenula, bit ih možda i sve više. Dobro. Da, a sećam se, nakon toga, tu sam onako prvi put čuo otprilike za Vegu, u startu mi se svidelo. Moj vrlo dobar prijatelj tada, software developer u Vegi, Nenad Perčić, veliki pozdrav za Nenada naše. Pošto on isto bio istekovac aktivan, seća se poslanom u grupu neku našu kao, ej, čao ljudi, šta ima? Moja firma organizuje baš cool hackathon. Ako ste raspoloženi, dođite, radi se mnogo dobre stvari, zanimljive tehnologije, a ja, pošto sam tada već uveliko obišao par hackathona, što međunarodnih, što lokalnih, bio sam ovako hardcore već veteran u hackathonima, why not, što da ne, aj baš da probam da vidim u čemu se radi. I dolazim ja i iskreno i tu sam se baš oduševio. Počeo od same organizacije hackathona do programa koji se tamo dešavao, znači nije bilo 48 sati samo ono puko kodiranje i nema ništa, nego bilo je tu i kvizova, i igrica, i osveženja, i klope, i mnogo, i to mi se mnogo svidelo, pogotovo sama suština hackathona, što je bilo
pomoći lokalnoj zajednici kroz volontersko programiranje za organizacije koje mi to zaista i neophodno. Ja sam već tu u startu znao gde ću ja da uradim svoju studentsku praksu i godinu dana nakon toga sam se javio, prijavio, završio praksu. Nakon toga još jedan hackathon, Code for a Cause 3, mislim da je tad bio, odradio i nakon toga završio studije i eto me. Da, moram da priznam da smo mi tebe negde i očekivali. Ja se sećam, s obzirom da sam ja osoba koja te je ugostila ovde kad si došao na praksu i bila sa tobom u komunikaciji tokom tih par nedelja, ti si meni obećao da ćeš nam se javiti i održao si to obećanje, tako da drago mi je zbog toga. Nekako, ništa manje iskreno nisam ni očekivala. Bukvalno, evo dodat ću jednu malu anegdotu, baš sećam se sada, sećam se moj prvi dan na poslu, 5. oktobar, dan velikih promjena. Dobro. Za Vegu pogotovo. Sećam se naša koleginica iz marketinga, Tijana Popov. Uh-huh. Ja onako sad prvi dan prolazim, šetam po firmi i prolazim slučajno pored njihove kancelarije tamo marketinga. I vidi onako mene, a ona i ja smo se združili još na mom prvom hackathonu. Ispričali se, jako ona mene jako dobro zna. I onako prolazim, gleda ona mene i pita kao, jel mali, koliko ti dugo ćeš flertuješ sa Vegom? I onako sad nadme, naš, ulazim unutra i kažem, pa znaš kako, već 2 godine smo u nekim šemicama, ali danas smo rekli ono subonosno da. Tako da, eto me, sad sam, tad sam tu i ja sam sve običajan još. Da, sjajno. Dobro. Odmah ću da kažem i našim gledaocima da ovaj moment naše neformalne komunikacije je nešto što mi inače gajemo u našoj kompaniji, tako da pored toga što nekako ja nas već sad vidim kao super kolege, imamo sjajan odnos u firmi, ali pored toga imali smo prilike nebrojeno mnogo puta da se družimo i da odlazimo na žurke i da nas ti ugošćavaš na raznim žurkama kao neko ko je ozbiljno zagrizao za taj novosadski i mladalački život. Tako da, ako vam trebaju neki savjeti povodom toga, slobodno se obratite u kašu. Da, dobro. Okej, mi nećemo biti ovde sami. Rekla sam već i našim gledacima da će pored tebe da nam se pridruži Filip. Filipa, ti isto sad već dovoljno dobro znaš, jer Filip je bio tvoj star mate u našoj kompaniji. A fun fact je da sam ja bila Filipu star mate. Tako da, pokušavala sam Urošu koji mi je pomagao oko osmišljavanja ovog podcasta da objasnim tu vezu, ali nikako nije shvatio, znaš, okay, ko je kome tu star mate, ne. Ali dobro, možda da prije nego što pozovem Filipa da dodatno objasnimo tu ulogu star mate u našoj kompaniji, ja ću reći onako kako ja to vidim, eventualno možeš ti da prineseš neko svoje iskustvo. Star mate je neko ko treba da se pobrine da novoj osobi dolazak u okruženje učini što prijatnijim. Da ga upozna s novim ljudima, da ga upozna s kulturom kompanije, da ga odvede na druženje, aktivnosti, team building je i onako u pravom smislu te reči bude domaćin prilikom dolaska u kompaniju. Moram da priznam da ti neko ko sa takvom otvorenošću, prijatnošću, komunikaciju i tvojom harizmom i sa svim što posjeduješ, nekako mi je bilo očigledno da ćeš se jako brzo naći u toj ulozi i ti sada i jesi u ulozi star mate-a. Kako je ti vidiš i koliko je tebi pomogao Filip prilikom dolaska u novo okruženje? Meni je Filip dosta pomogao da se ja više, napravim više konekcija sa ljudima iz firme, iako sam ja do duše već od ranije znao jako puno ljudi, pa sam prilike već bio donekle poludomaći, ajde mogu tako da kažem. Dobro, da, pravo si. Ali Filip mi tu dosta pomogao da se ja konektujem sa nekim ljudima koje ranije nisam vidio, koji su među vremenu došli nakon što sam ja završio praksu. Da. I dosta mi onako pomogao da se jako brže uskladim u cijelo to novo okruženje, da se združim sa ostalima i ja sam se već posle dve nedelje nakon mog dolaska, ja sam osjećao da sam tu već godinu dana. Mm-hmm. Tako da, to je zapravo jedna jako značajna uloga star mate-a, da pre svega da pomogne novima da se opuste, jer svi znamo, pogotovo neki koji su onako malo introvertni, nisu toliko otvoreni, malo su više stidljivi, nije im toliko lako da se ono, kao kažem, da se otvore i da se zbliže sa kolegama iz firme sa kojima sede bukom u kancelariji pored ili preko puta ili se viđaju po team buildingsima i tako dalje, tako da zaista je jedna veoma, veoma značajna uloga. Sjajno. Dobro. Okej, meni je zadovoljstvo da predstavim Filipa. Ne znam više ni kako bih ga predstavila, onako Filip koji je nekada bio u ulozi voditelja, sada najbolji programer među hemičarima. Hajde da prvo dovedemo Filipa pa da pređemo u našu temu ovog podcasta u stvari. Filipe!
nisam čuo najavu, ali pretpostavljam da ćeš mi reći kako se zove. Naravno, i mislim, znaš već da je sjajna, kao i uvek. Ćao, Marija. Ćao, Filipe. Dobrodošao. Izvoli, piće za podcast. Je li ovo da nemam tremu? Pa... Da smanjimo tremu. Da smanjimo tremu. Nadam se da ćeš uživati u tome, ne smemo da pričamo sada nešto, da zalazimo detalje šta je to, ali sigurna sam da će nam pomoći u otklanjanju treme. Ja moram da je priznam, da moram da priznam da je ja baš imam. Zašto pogledam? Pa zato što ti kao neko ko je već bio u ulozi voditelja i sve ostalo, nadam se da ćeš mi pomoći i biti prava podrška u tome. Nema potrebe za ti, Marija, znamo svi ovde prisutni da već u sledećeg podcasta ti dobijaš povećanje u vidu tvog najboljeg starmeta, je li tako? Čutime, babo. Dobro, moram da priznam da... Samo da te prekinem, izvini. Da? Tako da ćemo onu konstantu za početku emisije da promenimo. Aha, već mi kršiš koncept. Pa, tu sam samo za dok ovoga. Dobro, nismo ovo vežbali, tako da, okej. Okay. Dobro, vidjet ćemo, u tome konsultovat ćemo se i sa Sašom i sa svima koji učestvuju u ovome. Ja moram da priznam da dobar deo u razbijanju treme mi pomogla ova majica koju smo dobili kao jedan od poklona uoči dana žena od kompanije na kojoj piše, ovde kaže I am enough, ovde kaže I am amazing. Tako da svaki put kad krene da me lupa trema tokom razgovora, ja ću samo onako blago da bacim pogled na majicu. A i da ne bude čuta. Da, i sama da budem sebi najveća podrška. Ok, Vukašine, ti si bio na praksi iz software developmenta. Filipe, ti nam dolaziš ovde iz oblasti front-end developmenta i nekako naša koleginica Tijana voli da kaže da su front-end i back-end srca dva i nije imalo smisla da mi sada tu nešto razdvajamo i da pričamo posebno ovome, posebno onome, tako da meni je drago što ćemo iz tvog ugla da pričamo detaljnije o i praksi iz front-end i praksi iz software developmenta. Posebno mi je drago zato što ti si došao kod nas na praksu, ostao si sa nama, a sada si ti mentor na toj praksi, tako da ćeš ti moći da kažeš nešto više iz oba ugla, što mi je super. Želiš odmah ti pričamo o tome malo kasnije. Pa, malo ćemo kasnije. Ja moram da spomenem samo da, pored toga što si hemičar, programer, voditelj, ti si sotono blogerska. Tu dola će pisati. Instagram. da, u pitanju je Instagram i nekako posle te prakse i već odnosa koji smo razvijeli na toj praksi, meni je bilo poprilično jasno koliko ćemo se nas dvoje dobro slagati i koliko ćeš mi pomoći u kreiranju mog Instagram naloga. Da li sam uspeo u tome? Priznaj slobodno, ljudi. Jesi, ali priznaćeš i ti da sam i ja tebi pomogla u tome. Priznajem. Ok, da. Tako da ako vam treba fotograf za vaše Instagram profile, obratite se Mariji. Da. Upravo. Orgohom. Da, dobro. Hajde, malo ste mi, pomogu si mi sada u toj tremi, razbijanju iste, tako da možda da se vratimo sada u stvari na našu temu, odnosno razlog zašto smo se danas i okupili ovde, a to je program praksi. Pre nego što krenemo detaljnije u one u meni omiljene tehničke stvari o kojima znam baš puno. Ekspert u Vegi broj 1. Tako je, znači pričat ću ja, zalazit ću ja o tome šta sam ja do sada saznala, čula i sve to. Izvim što te prekidam, da sam ja bio na toliko ovih tešnjih intervjua, na koliko si ti bila, naučio bih napad. Pa meni je recimo ono mi deo. Nije što sedim u kancelariji sa Bobanom, pa sve čujem već na pamet, ali dosta. Slobodno ti podijeli to i sa Bobanom i pohvali me, pogotovo posle ovog podcasta i sve to. Da, dobro. Mada možda i ne treba, zato što u tom slučaju mi možda prebaci i tehnički deo intervjua. Aha. A ne znam, nisam baš sigurna. Ti vodiš jedan drugo. Da. Ja tražim povišenje za to. Zadržat ćemo to sada ovde. Neka to bude naša mala tajna. Da. Dobro. Hajde, ja ću prvo dati više informacije o tom programu praksi.
Kao kompanija, vi sami znate, sad ste sami svesni toga, s obzirom koliko dugo ste sa nama, da se kao kompanija iz dana u dan sve više i više širimo, sve više i više imamo potrebu za software developerima i onako ono što, čime se najviše ponosimo jeste da praksa i software developmenta traje tokom cijele godine. Što je sjajno, jer ne moraju da studenti brinu kada, u kom momentu da se prijavim za praksu, trčimo, će biti zatvorene prijave i ostalo, dakle, tokom cijele godine. A opet, sa druge strane, u ovom momentu imamo otvorenu praksu iz front-end developmenta, što nije slučaj kao sa praksom iz software developmenta koja je otvorena tokom cijele godine. Praksa traje 3 nedelje. Odvija se radnim danima u periodu od 9 do 5, s obzirom da je to i naše radno vreme. I onako sam koncept prakse jeste da, to jest predstavlja jednu finu uvertiru za sve dalje korake u jednoj karijeri jednog IT stručnjaka, da kažemo. Tako da, dobro, možda pre nego što ja krenem da vas rešetam sa pitanjima, Vukašine, prepustit ću prvo tebi reč. Sa kojeg smjera nam ti stižeš, s kojeg fakulteta i hajde daj nam više informacije o svemu tome. Patan u Novom Sadu, smjer SIT ili te onih kobaja naziv softversko inženjerstvo i informacijne tehnologije. Dobro. Izgovorim, ali... Dobro. Meni je trebalo isto jedno vrijeme da shvatim tu skraćenicu, pa pravim greške, pa se bunim, pa Bobanu svaki čas, Bobane, kako ide pun naziv za SIT smjer i to. Ali sad sam naučila i ja. Dobro, kad smo već kod toga, ti znaš, opet spomenula sam tehnički deo i sve to koliko se ja razumem u te stvari, u stručne predmete i sve ostalo, nama je iskustvo pokazalo da... Možda najidealnije vrijeme da prijaviti se za praksu iz ove oblasti jeste nakon 3. godine. Šta tvoje iskustvo govori o tome, odnosno zašto je to tako? Ja se isto apsolutno slažem s tim. Po nekom mom mišljenju isto, najbolje bi bilo nakon 3. godine ili pred kraj 3. godine, znači taj neki period prilike. Dobro. Jer većina studenata, u zavisnosti od smera do smera, bar na mom, ali znam da je na našem faksu i većina je drugih smerova isto, do tog perioda već stekne neka, da kažemo, osnovna znanja i osnove iz oblasti koje su neophodne apsolutno za pohađanje prakse i za razumevanje samog sadržaja koji se na praksi obrađuje. A to su tri najbitnija predmeta, web programiranje, objektno orijentisano programiranje i baze podataka. Dobro. Pored toga postoji još neki drugi sitni oblasti koje su poželjne, kao što su na primjer online bezbednost, osnove clean code-a, čitkog pisanja programa i tako dalje, ali to se svakako već pokriva tokom same praksi, to će studenti naučiti, tako da nije neophodno, ali je poželjno da se ima ukoliko neko zna, ali one tri koje smo napomenuli na početku su po meni definitivno najznačajnije, jer su one neophodne zapravo za ulaz na samu praksu. Dobro, ja tu nigde nisam čula klase, objekti, HTTP, HTTPS, gde se tu svrstava, to je sve u sklopu tih predmeta, nadam se da ćemo doći u nekom momentu do toga, pošto, mislim, ja kao vrsno tehničko lice moram da ispričam razliku između klasa, objekta, HTTP, HTTP. Ajde. Znači, klasa, objekt. Kao neko ko je toliko tehnički intervjua saslušao, pa mislim... Koje još ne bi naučila sam. Dobro, ali moram da, znači, niko od ljudi koji je bio kod nas na intervju nije tako nešto rekao, tako da u odbranu svih kandidata koji su ikada obavili intervju, ovo nema veze s njima, ovo ima veze isključivo sa mojim viđenjem svega ovoga, ali recimo imamo BMW, imamo motor. BMW auto, je li tako? Šta god. Znači, dobro. Imamo BMW kao prosto... ne znam kako, ali imamo motor koji se sad stavlja u raznorazne neke uređaje, u smislu imamo ovaj auto, imamo onaj auto, ovu klasu, onu klasu, je se bilo isto po klasama menja ili... Šta je tu klasa, šta je objekat? Motor je objekat, klasa je vrste BMW-a. Znači, klasa je BMW kao celina, kao brand, je li tako? Tako je. Konkretno jedno vozilo BMW-a je objekat, ali tako? I ti što ti kažeš... Pa to sad ima više smisla što si rekao. Zašto smo se okreli danas ovdje? Da, izvinjamo se.
Ok, razliku između HTTP-a i HTTP-a, sad ću ti ispričati nakon ovoga. Može. Da. Pa možda da. Mi ti još to dodatno pojasniš. Dogovoreno, može. Da, dobro. Hajde da zađemo onda i malo dublje u tu tematiku, u praksu i sve to. Ja pretpostavljam da vi tokom prakse radite neki zadatak. Nije sada da dođete na praksu i samo vam ispljune taj zadatak i kao radite šta umete i znate sa tim, već pretpostavljam da tu postoje neke celine, razne tehnologije koje prelazite i sve ostalo. Tako da, Vule, hajde možda ti da prvi ispričaš kako je to izgledalo na praksi i software development. Naravno, ajde krenemo prvo od zadatka. Elem, konkretno moj zadatak, pošto ima više različitih tema koje se obrađuju, moj zadatak je bio da implementiramo timesheet aplikaciju, uh-huh. odnosno... To ovo je naša aplikacija, što koristim. Sad ću da ti ispričam, čekaj, srljaš onom pred ruduću. Dobro. E, u suštini, aplikacija koja bi se u realnom svetu negde koristila, konkretno u našem slučaju, u internoj upotrebi za naše zaposlene. Najbitnije napomenuti da je to test aplikacija, to jest ono što studenti i praktikanti implementiraju, je bukvalno test okruženje koje bi se moglo očekivati u nekom realnom svijetu, u nekom realnom projektu s nekim mm-hmm. realnim klijentima. Konkretno u našem slučaju, ovo bi predstavljalo simulaciju aplikacije koju mi koristimo u okviru naše firme, malo pojednostavljeno i tako dalje. I sada, ono što su mi dobili kada smo došli na samu praksu, je bio jedan veliki krompir. U suštini, ništa nama nije dato od koda, evo ti pa ti to nadogradi ili imaš nešto ranije, ne. U suštini, sve ste sami razvijali. Praktično sve, studenti, praktikanti, sve prave od same nule. Znači, na početku smo dobili samo specifikaciju, što moraš imati na početku, jel te? Znači, to su zahtevi. Šta naša aplikacija treba da ima, kako treba da se ponaša, kako treba da funkcioniš i tako dalje. I dobili smo šminku, to jest malo nam je olakšano, dobili smo HTML i CSS. Dobro. I, odnosno frontend. Tome će pričati Filip. Hvala kolega. I na nama je bilo da mi u taj kostur udahnemo život. E sad. Ceo proces prakse stoji iz više nekih manjih celina i modula. Ono što se uvek na početku radi je dizajn modela, odnosno dijagrami entiteta i zavisnosti između njih koje će naša aplikacija da koristi. I naravno odnosi među njima. Kada se to završi, prelazi se na dizajn baze podataka, odnosno to što smo napravili modelu na papiru između tih kao kockica, tabela i tako dalje, prebacujemo u tabele u bazi podataka. Kada je gotova baza podataka, prelazi se na implementaciju, kako oni to nazivaju, serverski deo, biznis logika, u suštini backend deo, koji su mi pisali u C-Sharpu i ASP.NET-u kao framework koji se koristi. Praktično, taj deo je zadužen za kompletnu biznis logiku, odnosno obradu podataka nad kojim aplikacija barata. I kada je taj deo gotov, znači postepeno si da kada je taj deo gotov, prelazimo na frontend deo, tako je, odnosno onaj, bravo, u montaži moja slika. Samo izbaci Maru i stavi fiću, to je to. Praktično, frontend deo je onaj deo gde oni HTML i CSS koji smo dobili na početku, pretačemo, transformišemo u React. Dobro. I u suštini to predstavlja jednu, ajde da kažemo, ugrubu celinu koja praktično naša aplikacija pokriva. I ono što uvek ja volim da napomenem svima, jer praktikanti često imaju pogrešnu koncepciju same cele prakse koja se radi. Nije to sam htjela te pitati, koja je svrha svega toga? Nije cilj, nije suština prakse da se nauči programski jezik, da se nauči C-Sharp, da se nauči React, JavaScript. Dobro. Cilj je da se nauče koncepti, znači koncepti, principi, dizajn paterni koji se koriste i koje smo mi često već na fakultetu imali prilike da imamo mali dodir sa njima, ali iskreno iz mog iskustva to je bilo poprilično površno i praksa služi upravo za to. Da se ti najbitniji koncepti programiranja, kako treba da se programira zapravo, da se to nauči i da se to primenjuje. Jer ti kad jednom imaš osnovne principe koje treba da se koriste, ti nije bitno koji jezik koristiš. Ti isti design pattern radiš u Javi, u Pythonu, u JavaScriptu, u PHP-u, čemu god, nije bitno. Svi šakom.
šta god. I to je zapravo suština, suština prakse. I takođe, mnogo ljudi me pitalo, kao pa da ja to moram u tih tri nedelje koliko traje prasta, ja to moram završiti sve do kraja. Ne, ja nisam završio. Tako je, ja sam završio, aj gruba procena 80-90% aplikacije. Suština je da se nauči kako treba da se programira. Mm-hmm. Znači, i da završiš pola, u redu je bitno da si ti prošao ono najbitnije, da završiš 100% i 150%. Poželjno je, naravno, što više, ali suština je da se shvati zašto ono što pišemo, zašto to tako pišemo i zašto to tako radi. E, to je zapravo suština same prakse, da studenti steknu za tih tri nedelje, doduše malo, možda malo kratak period, ali da steknu taj neki uvid u to kako to treba se programira. E, pa dobro, si to naučio? Ja, da studiraš u mene. Dobro, šalu na stranu, nego htela sam te pitam, ti si sada došao i tako, ti si to sve sam radio, googlao, istraživao ili šta? No. Dobro. Imamo jednog ozbiljnog baticu u firmi koji se zove mentor. Da? Tako je. I mentor u suštini, svaki praktikant, imamo već jednog mentora, duše za frontend praksu, on će mi ispričati malo nešto više o tome kasnije. Dobro. Svaki praktikant koji dođe na praksu dobije svog mentora, koji je zadužen, kao što sam ime kaže, mentoriše, pomaže, usmerava na pravi put tokom prakse i tu je dostupan svakom studentu otprilike pola sata dnevno, da ga svaki praktikant pita ako je negde zastao, ako ga negde muči, šta je uspio da uradi danas, kakav mu je plan za kasnije itd. itd. I isto je jako bitno napomenuti, od ljudi imaju malo pogrešnu percepciju toga, ukoliko negde zastanemo i ne znam kako dalje, onako, zid ispred nas, mentor ti nikad neće ispljunuti rešenje. Kao, aha, to je problem, evo ti ovako ga uradiš. Ne. U suštini, mentor će svakog praktikanta savjetima i nekim iz praktičnog iskustva navesti da sami razmišljaju i da dođu do rešenja. E, to je zapravo uloga mentora u celom tom procesu, jer ako bismo mi samo studentima pružili rešenje, hoće oni to sutra znati da urade opet? Pa, verovatno neće. Neće, da. Ali to bi mentor bio ognjen. Ne, Milan Kosanović. A, Milan Kosanović, zdravo. Ozmano dobro da je. Ozmano dobro da je. Ovaj, Maragat se pravi da se seća svega na ovom svijetu. Da, apsolutno. A ono, ognjen Metuzalem u firme, ono već koliko, ne znam, 10 godina možda i više, koliko tu već kod nas. Dobro, već sam spomenula, Filipe, da si ti sada u ulozi mentora, tako da bih ja voljela da ti nama ispričaš kako ti to vidiš iz nekog svog ugla i da li si ti taj mentor koji tako neće da dame praktikantima rešenja, muči ih tamo, navodi kako je to sve izgledalo. Hoćeš mu dozvoliti prvo da krenem iz početka, pošto je Vule imao svojih 20 minuta. Tako da bih išao ja negde početak svoje karijere, tako kažem. Apsolutno. Da li je to okej? Okay? Apsolutno. Da li je to okej, okay, Selana? Dakle, šta, predstavljala si me kao hemičara. Jeste. Završio sam master studije hemije, nakon toga sam upisao kurs za front-end development. Nakon čega sam se prijavio na praksu u Vega IT kompaniji, gde sam dobio naravno ulazni zadatak, odnosno dizajn. I dan danas je takav proces selekcije, odnosno proces ulaska u praksu, na praksu, izvinjam se. Dobijete ulazni zadatak, dizajn, odradite HTML, CSS, JavaScript, ako znate, nije podmoranje. Nakon toga, mentori koji su zaduženi za taj deo prakse, pregledaju zadatak, šalju feedback, nakon čega se odlučuje zapravo da li će kandidat dobiti praksu ili neće. E, sad dolazi onaj zabavni deo kada... ti ja javljam da si dobio praksu. Tako je. Kada mi ti javljaš da sam ja dobio novog kandidata, novog praktikanta zapravo. Tada ja nastupam kao mentor. Što moram priznati da je bilo baš izazovno na početku, jer sam dugo mislio da možda nisam dorastao tom zadatku još uvek. I to moram da ispričam tu anegdotu da sam ja Mari kroz neki interni naš razgovor ispričao da možda želim nešto više da radim u kompaniji, da mi je malo postalo kao samo front, a još nešto malo, da ubacim neki rad s ljudima ili nešto tako. I onda je Marija isto tako interno otišla do team leada, Slađe, pozdravim je ovog puta. Interno je samo rekla, možda Filip želi da bude mentor. I Slađe se meni sutradan javlja i kao ti si mentor, imaš ovo su ti dokumenta. Jer bukvalno sam
razmišljao samo o tome, nisam planirao još uvek da postanem. No, nebitno. To je bila super odluka. Pa, na kraju se ispostavilo da je to bila super odluka. Dobro. A ono što moram da isto spomenem, da moje kolege u kancelariji misle da sam jako strog mentor. Jer smo sada osuđeni na online komunikaciju i onda čuju kako pričam sa praktikantima. Tako da, iz dana u dan radim na tome da ne budem toliko strog, ali zaista neke stvari ne mogu da progledam kroz prste kada je reč o frontu. Dobro, pričat ćemo o tome, pošto prikupljamo feedback od praktikanata na vaš rad, tako da ako dobijem neke komentare tog tipa, ja ću ti se javiti. Ako neki, pa do good work, šta da ti kažem. Kakvi su do sada bili komentari, molim te, prenesi našim pratiocima. Izuzetno pozitivni. Niko me nije što nije tako. Možeš iskreno reći. Dobro. Ok. Da, tako da ako poredim biti praktikant ili biti mentor, šta je bolje? Naravno, sve ima svojih prednosti i mana. Ali negde je uvek bolje biti mentor i terorisati druge ljude. Filipe! Šalim se, ne terorišem, obećava. nego biti na poziciji praktikanta gde je sve novo, sve neizvesno, trema, da li ću se dobro pokazati, da li ću negde pogrešiti, i to je skroz okej. Okay. Treba da pogrešite jer ste došli na praksu da naučite nešto novo, da se upoznate s radom u kompaniji, a i radom na projektima, da tako kažem. Izvim se što upadam, dobro. Kad si to rekao, ja sećam kad sam ja bio praktikant, ja sam bio ubeđen kao me ok ide. Znaš, u stvari kao, znao sam ono, na tom ulaznom intervju znao sam dosta, ok, nešto i nisam. Ja sam bio ubeđen kao, ja dolazim na praksu, ja to rešim za nedelju dana. Znaš, da dobro. Kad sam ja došao, kad sam ja vidio koliko je zapravo ne znam, tad mi je bilo najdraže. Da. Taj mi je najdraže bilo, jer ono, volim uvek sebi da otvorim vidike i to je apsolutno nešto za šta praksa i služi. Tako. Nikad mi ne možemo znati sve. Uvek postoji neko koji možda nešto više zna. I dan danas ne znam sve. Da, apsolutno. E, zato je tu i mentor, i praksa, i zadatak, i sve, da tebi prošire vidike i da to bogato manje znanjem. Tako. Svakako pohvaljujem tvoje samopouzdanje koje se videlo od prvog dana. Dobro, evo sad ste baš spomenuli to kod toga koliko ste bili svjesni znanja, neznanja i ostalog. Napravili ste mi sjajnu uvertiru sada sa ovom pričom, da vam postavim pitanje vezano za te neke izazove sa kojima ste se suočavali tokom prakse, koliko ste bili spremni možda za neke naredne koji su tek usledili posle prakse, da li ste stekli u vidu to kako izgledaju realni projekti i sve to tako, podelite sa mnom neko vaše mišljenje. Dobro, hajde, ja ću prvi kolega. Stariji sam, pre svega. Stariji su sve i stariji. Ne pričamo o godinama ovde. Pa da, zato što su najstariji ovde. Ako niste verovali. Dobro. Uglavnom, pitala si me šta? O izazovima. Spremnosti za realne projekte, karijeri, dalje i tako to. Moram priznati da izazovi na samoj praksi jesu donekle slični izazovima koji nas čekaju na real projektima, ali nisu ni blizu onim koji tek slede. Naravno, mentor je bio tu da bude QA koji nas čeka kada dođemo na real projekat. Mentor je tu bio da nam približi ulogu PM-a, odnosno project menadžera. Mentor je bio tu da nam sve to negde donekle približi, da mi na kraju kada se zaposlimo u kompaniji donekle imamo uvid kako to sve izgleda. Naravno, kada dođe real projekat, kada su tu klijenti, kada je tu neka pozitivna neka trema, to je sve drugačije, ali ostavit ćemo našim pratiocima da to sve iskuse i sami. Tako da misliš, javite se. Mislim, javite se. Dobro. Neće ići dole. Ukaži na šta bi ti rekao. Ja sam imao, ajde da kažem, možda malo potpuniji uvid u to sve, pošto smo, kao što sam već opisao na početku, stvarno smo prošli kroz apsolutno sve moguće segmente razvoja jedne aplikacije, znači od nacrta na papiru do deploya na neki server. Naravno, nije uvek moguće za te trenere koliko traje praksa, apsolutno sve proći, apsolutno biti spreman na sve, ali meni je jako drago što sam malo proširio vidike i, na primjer, stekao neke osnovne koncepte
kako to zapravo može da izgleda, jer ja na fakultetu nisam od toga ništa imao, taj uvid u sve to, apsolutno ništa, da se da neka teorijska osnova sam. Tako da, jako sam zahvalan zbog toga, ja sam prave real-time projekte susreo se s njima tek kad sam došao, kad sam se zaposlio, kad sam došao u samu Vivu. Ali kažem, drago mi je što sam na praksi pre toga stekao makar uvid kako to može da izgleda, a onda sam neke detalje, sitnice i sve ostale cake, tips and tricks pokupio kad sam se zaposlio, što kažem, naravno, to čeka svakog od praktikanata koji dođu i ne, znači ništa nije strašno, nemo ništa se bilo oko toga, sve to dolazi spontano s vremena. Sjajno, hvala ti na tome. Dobro, ja ne mogu da ne spomenem sada u ovoj epizodi koliko sam ja bila preuzbuđena kada sam, ok, mi smo tu, mentor je popunio evaluaciju za tvoje zalaganje tokom te tri nedelje, ja sam iskomunicirala sa tim lidom o nekim daljim koracima i naravno konsultovali smo se sa Sašom i došli do toga da ćemo te pozvati na razgovor u vezi zaposlenja. I ne mogu da se ne sećam svog uzbuđenja kada trčim dole na 8. sprat, da onako ulazim u kancelariju, da te pitam, čak nisam htjela ni da ti šaljem mail ni putem Skype-a, nego morala sam da dođem do tebe da te pitam, Filipe, da li bi pričao sa nama o daljem zapošljenju, zato što prosto tokom te tri nedelje mi smo toliko dobro saradnju ostvarili i toliko smo izgradili naš odnos već na praksi da onako jako sam želela da dođem da ti prenesem te lepe vesti. Kako je to iz tvog nekog ugla izgledalo? Ja moram samo da te prekinem i da ti, da ja smijem da ispričam priču kako to zapravo izgledalo. Naravno, zlopotno. To smo i tu. Ja imam običaj kada se udubim u neku tematiku, neko čitanje, da sa strane crtam, potpisujem se i tako dalje. Tako da sam ja na kraju prakse, to je taj poslednji dan prakse, moj mentor nije imao više zadataka da mi daje i prosto nije bilo, znaš, imam jedan dan samo zašto bi mi dao neki zadatak, a dao mi je literaturu koju mogu da čitam. Mm-hmm. I onda sam ja to čitao, sa strane crtao, potpisivao se i ulazi Maraja, koja... Maraja Carey. Šalim se. Ulazi Marija i... Htio sam kažem Marijana, ali... Da, inače, on često, recimo, nas dvoje se ne vidimo dve nedelje. I mi se vidimo posle dve nedelje, on mene uporno oslovljava sa Marijana. Ja ne znam koji je razlog za to, ali on potpuno zbore kako se ja zovem. Eto, fun fact. Koji niste tražili. Dolazi Marija do mene i kao, jesi ti to potpisuješ kad budeš bio poznat za autograme? Ja kao, ne, nego za vaš ugovor. I tako, bacio me tu već porupu. I tako je krenulo, sve ostalo je istorija. Super, strava. Dobro, hajde da podelite možda i sa našim gledalcima koliko vam je značilo to što ste imali prilike da se upoznate. Dobro, Vule, ti kao veliki fan Vega i ti bre samog dolaska na praksu, ti si sad već tu i poznavao puno ljudi, ali naravno, Filipe, ti poznanstvo sa mnom, verujem da ti je mnogo značilo, ali pored toga upoznao si ti još tu neke ljude. Je li ti to značilo za možda neki dalji dolazak u ovo okruženje? Da li si se osjećao prijatnije, sigurnije zbog toga? Ne znam, sada pričam iz svog nekog ugla, ali koliko je tebi to značilo? Pa svakako da jeste. Samo okruženje radno i konstantno smo mi dolazili, to je tri nedelje prakse. Mislim, to i jeste mali period, ali i nije mali period, da se ti upoznaš sa samom kompanijom, kulturom i ljudima koji prosto te okružuju. Tako da jeste, značilo mi je. Isto tako moram spomenuti da moj poslednji dan je bio zapravo vreme održavanja happy hour-a u našoj kompaniji, tako da sam bio pozvan upravo od tih kolega. Tada nisu bili kolege, ali sada jesu. Su me pozvali da dođem na happy hour i da prosto iskusim to druženje petkom. Da. Tako da, da, značilo i tekako znači. Neću ti se oprostiti što nisi spomenuo nikada da si prvog radnog dana, da su te dočekale konfete. Ali zašto? Zato što nisi bila na potpisivanju ugovora. Onda sam te obavezao da moj prvi radni dan bude sa konfetama. Tako da... To je bio član broj 1 ugovora. On je najbitniji. Prvo ugovor. Vole, koliko je tebi značilo to što si imao prilike da se već znaš sa nekim ljudima i da se upoznaš tokom prakse sa...
Mogu ovako da prekinem, izvini. Naravno, naravno. To moram da spomenem, kad ste pričali o StarMate-ima, to sam čuo napolje. Moram priznati da Vuletu nije toliko bio potreban StarMate, jer on je već poznavao pola čisto kompanije. Čisto formalno, ajde, kraj. Da, moram čoveku da dodelim StarMate. Da. Dobro. Nastavno. Ali kažem, da ponovim, stvarno Filip je radio vrhunski posao, malo me tu uveo sa ostatkom. Znači, onu polovinu nije koju bar nisam znao, apsolutno sam se bonding maksimalno. Meni je značilo poprilično dosta, jer sam, kažem ti, upoznao neke ljude tada koje i dan danas jako dobro znam. Počeo prvo od svog mentora, jer da budemo raditi s njim sam imao najviše kontakta tokom, tokom cele prakse, a pored toga i sa kolegama koji su praktikantima, koji su isto bili u isto vreme tu pored, pa su imali prilike da se družimo, idemo zajedno na pauze, popijemo kafu, popijemo čaj, odigramo pikado, bilijar, šta god, dole tamo kod nas u Happy Roomu. I jako mi je drago što te neke kontakte koje sam tad ostvario i dan danas negujemo u samoj kompaniji. Znači, kolege moje koje sam tad upoznao i dan danas ponekad odemo neki team building, odemo zajedno neki izlazak, popijemo negde piće i mislim to su neka, neka poznanstva koje već, kad sam ja bio 2018, već treću godinu za redom traju i iskreno se nadam da će, da će tako dalje ostati. Sjajno. Ole, ne mogu da ne primetim majicu koju nosiš, koju smo dodeljivali na jednom od skorijih team building aktivnosti koju smo organizovali, odnosno Amazing Race. Ne znam za vas, ali ja sam i dalje pod utiscima sa naše proslave 13. rođendana. Kako ste se vi proveli i generalno ste se prijavili na neku od narednih team building aktivnosti koju organizujemo s obzirom da ih ima poprilično dosta u narednom periodu i onako su raznoliki, tako da nadam se da ste pronašli neku zanimljivost u svemu tome. Pre nego što odgovorim na ovo pitanje, može neki refill ili... A ne, smijemo samo jednu dozu. Aha, okej. Okay. Druga bi bila pogubna već. Ne bi! Brada. Nego su me ograničili na pola sata, već sam probila termin. Razumeš? Okay. Znači, ako vam dam još jednu dozu... Znači onda moramo još pola sata da pričamo. Pa, mislim, znaš, ali... Da. Ajde. Ajde, čuvat ćemo kad bude oni od tri. Imaš vode, slobodno se posluži s vodom. Može, hoću. Dakle, team building. Ja može bilo koji da... Mogu da izaberem neki koji mi je bio jako dobar? Naravno, nemaš nikakvu pravilu. Mene su bili... ti ćeš mi pomoći da se setim koje tačno mesto i gde, ali... kvadovi, vožnje kvadovima. Meni je to baš ostavilo... Kad smo išli u etno selo. Tako je. Da. Tako da, jedan od team buildinga koji na mene najviše ostavi utisak je taj. Strava. A jesi se prijavio na neki od narednih? Mislim da jesam, ali bukvalo ne znam na koje. Toliko ih ima. Dobro, pogledat ću u šitu. Toliko ih ima, pogledat ću ove, ja u šitu. Ne, nije nemoguće, jer stvarno sad, pogotovo u kontaktnim periodu, svaki vikend ima nešto. Pa da. I onda ne možeš više ni pohvatati gde si, šta si. Ja se prijem na sve i onda ono kako mi što dolazi. Pa onda meni se javlja, te Maro, molim te izbaci. Ne. Dobro, šalim se. Znate da sam uvek tu za sve vrste reorganizacije svega, ali idete na more? Porač gori, da. Kao nikad do sad. Ok, htjela sam samo da čisto prokomentarišem s obzirom da si u toj majici, a meni su jako pozitivni utisci sa tog team buildinga. Nego da se vratimo na temu prakse i svega onoga o čemu smo pričali u ovoj epizodi. Pričali smo o tome kako se odvija praksa, koliko traje i sve ostalo, šta se dešava posljednjeg dana prakse, nakon prakse, kako to sve izgleda? Feedback. Moja omiljena tema. Kako je to izgledalo i reci mi nešto više o tome. Praktično svaki praktikant dobije svog mentora i na kraju same prakse mentor sastavlja određeni feedback, to jest komentar na rad praktikanta tokom te posljednje tri nedelje i taj feedback, taj komentar u suštini praktikantu saopštava People's Team, u tvom slučaju. To sam bila ja. Tako je. I sećam se stvarno da to više bude komentar na rad, na celokupan rad u tom prethodnom periodu, prethodne tri nedelje i kako su generalno neke primedbe, sugestije, saveti koji mentori imaju za praktikante. Mnogo ljudi sad to pogrešno shvati, možda pogrešno percepira, nije to
nije to neki, ajde da kažemo, negativan komentar, nešto na šta ljudi treba da gledaju kao na neku zamerku, ne. To je u suštini konstruktivna kritika, koja čija svrha, bukvalno, i koja služi za to da sugeriše nekoj osobi, u ovom slučaju praktikant, sve stvari u kojima možda nisu toliko kompetentni, u kojima možda nisu toliko dobri i gde su sve oblasti i polja za njihovo unapređivanje. Mm-hmm. Sećam se ja, moj feedback je bio bukvalno mešan, bile i jednih i drugih stvari i meni je jako bilo drago, naravno bilo tu i pozitivnih komentara, sećam se baš Milan, moj mentor, je imao jedan jako lep komentar da sam jako čitko i lepo pisao kod, kao da sam čitao kod pre toga, iako nisam, ali bože moj. To je onaj moment kad svi pričaju o čistoći koda i da. Meni ni dan danas nije jasno što znači čist kod i šta vi to radite da on bude čist, ali dobro, i dalje radim na tome. Pa dobro, pošto ti se majica zaprlja vremenom, zaprlja se kod, opereš ga pervolom i bude konop. Aha. Otprilike. Hvala, znaš, jako puno stvari si mi danas razjasnio, da, hvala ti. Znači, nije novo samo puno prvolom, razumeš. To je samo zato što si upoznata s frontom, pa... Aha. Posle fronta ide back uvek, zato sada tek učiš back. Jasno, jasno. Tako je, tako je. Dobro. I, generalno, pored toga, sećam se, to je Milan imao baš komentar za mene, a pored toga bili pa neki još drugih savjeta, smjernica, sitnih nekih kritika koje su meni jako puno pomogle da ja znam u čemu sam loš. Naravno, nikad ne možemo mi znati sve, što je normalno, skroz i prirodno. I meni je to pomoglo da znam u kojim poljima treba da se unapredim kasnije, gde treba još da vežbam, kako bi bio još bolji u svom poslu, još više se bolje razvijao kao čovjek i kao developer. I tačno znam da su mi i ti, sam tačno se seti, pošto to je bilo pre 3 godine, ali znam da mi je dosta pomoglo da se unapredim tu, što mi kasnije dosta značilo prilikom tehničkog intervjua za sam posao, kad sam se opet poslušao. Došao je. Tako da to mi je jako drago, jer svi imaju prilike zapravo da saznaju u čemu su dobri, u čemu su malo loši i gde je prilika za improvement. Drago mi je da smo ti u tome pomogli. Filipe, reci nam ti svoje utiske. Filipe, pa ja ne znam da li postoji bolji feedback od da li želiš da se pridružiš našoj kompaniji. Tako da, pored toga, mislim, sve je jasno ovim, je li tako? Ne da. Dobro. S obzirom da ja onako feedback vidim, feedbackom ćeš me vlastniran proces, sećam se, odnosno nadam se da se i vi sećate, da smo tražili od vas da nam i vi date neke korisne smjernice na osnovu kojih mi možemo da unapredimo proces prakse, da smo tražili i feedback na mentorovo zalaganje, da i vi ostavite neke komentare, to smo sada dodatno unapredili tako što smo napravili tu neke forme za popunjavanje. Prosto možda je nekome lakše da sve to iskuca nego da ovako podeli, ali da li ste vi bili slobodni u tome i odnosno kad sam vam tražila to, koliko ste bili iskreni i koliko je i vama to možda negde značilo da podelite sa mnom? Apsolutno. Ja uvek gledam da budem totalno objektivan prema svemu i totalno otvoren, dobro. Jer ja isto cenim kad neko totalno otvoren i prema meni, smatram to onako neki prirodan, normalan način komunikacije i odnosa. Da, sećam se, imali smo par nekih sitnih stvari, ja sad koliko se sećam, kažem da, dano to opet beše, ali imao sam par nekih stvari koje sam sugerisao ili samo predložio kao sugestiju više što mi odnosno što tebi, tako da, apsolutno da, feedback je dvosmerna komunikacija i to je način da obe strane uzajamno napreduju i budu što bolje verzija sebe. Da, složio bih se malo sa tim. Ne bih u potpunosti, zato što mislim da su praktikanti, zato konstantno tebe pitam kada meni daješ feedback od mojih praktikanata, da li su bili potpuno iskreni, jer kao nemoguće da je sve valjalo, nemoguće da im nije smetalo nešto. Pa kad si jako strog, ni ne smije nešto da upravo. ali da, mislim da postoji ta mala neka trema, jer im je sve novo. I da li oni smeju da kažu, znaš, postoji to nešto. Naravno, ima i objektivnih praktikanata, da. Tako da, s te strane, znači nam. Meni lično, sad kada sam mentor, itekako mi znači feedback, što ja i tražim i od praktikanata, nije samo da čekam da mi ti na kraju kažeš, jasno, nego jasno. Kroz komunikaciju sa njima saznajem na šta bih mogao, spontano saznajem na šta bih mogao da poradim.
U moju odbranu, ja im konstantno pričam o tome da zadržavamo potpuno anonimnost kada prezentujemo feedback i onako ohrabrujem ih zato što svi nadalje praktikanti koji nam stižu imaju mogućnost da prosto i osete te neke momente napretka i svega što u čemu mogu oni baš da nam pomognu davajući nam neke konkretne smernice, savete i ostalo. Dobro, polako se približavamo kraju. Da li vas dvojice imate nešto tu da poručite nekim našim budućim praktikantima, možda i budućim kolegama? Pa može, može, baš mi sad pala jedna ideja na pamet. Hoću samo da kažem... Ne sumnjam. Da, koji uvek, ja, što uvek stalo uskače neka. Ja bih samo rekao, to jest naglasio značaj same prakse, pošto ne znam da smo to ranije spomenuli tokom cijelog razgovora. Naprim, konkretno našem faksu, ne samo zato što je to obavezan predmet u četvrtoj godini, pa ti negde moraš odraditi. Hoću samo da kažem koliko je zapravo značajna praksa za svakog studenta, budućeg software developera. Jer pre svega mi ćemo na faksu naučiti raznorazne teorijske stvari, naučit ćemo brdo nekih predmeta, programskih jezika, proći ćemo kroz svašta, ali bar u mom slučaju i verujem i u većini, nigde na fakultetu mi nećemo moći da to primenimo na nekom realnom projektu. Ne želim da uzimo u obzir fakultetske projekte, opet da kažem dobri su, nauči se tu dosta, ali to su opet više sitne aplikacije za vežbanje i ne može toliko da odražava neki realan sistem. U većini slučajeva, čast uzetcima stvarno negde su jako dobri projekti, ali u većini slučajeva mi samo sa fakultetom nećemo imati taj uvid u to kako zapravo izgleda jedan radni dan pravog software developera, sa kakvim se sve izazovima susreće, kakve se to beneficije donosi, kakav odnos ima što sa kolegama, što sa klijentima i mislim da je apsolutno zato praksa jedan idealan način za svakog studenta da se malo više samo udubi i da dobije taj mali insight, razumeš, u to kako to biti zapravo software developer i mislim da će to mnogim studentima koji su završili praksu u nekoj firmi pomoći da onda kada se posle zaposle da sve te izazove koje dolaze mnogo lakše prebrode, jer makar su opet nešto videli, znaš. I dosta će im značiti da se mnogo brže uklope ambijent u okruženje, u ljude koji se oko njih nalaze, u taskove koje im dolaze, zadatke i sve ostalo. Tako da definitivno sa moje strane je jedna topla preporuka za sve da se oprobaju te nedelje, makar nešto da vide kako to izgleda. Jer će... Prevod u trk na karijer stranicu. Tako je. Piše ovdje dole ovako Vega IT Careers. Odmah tu link, klik i napred. Nije mi čak to zove ni to da kažem. Ne. Ja sam morala se ubacim tu, zato što bi mi promaklo. A marketing team će mi sigurno sugerisati da moram tu da karijer stranica i to sve. Tako da sada imaš reč, Filipe. Ne, teo sam to da ubacim da posle ovog izlaganja meni ne ostaje ništa drugo da kažem nego da se prijavite upravo na mail koji će ići dole. Careers. Tu negde. Karijer stranica. Okay. Ja se jako radujem svim vašim prijavama. Ja sam neko u kompaniji koja je zadužen za praksu i komunikaciju, svu komunikaciju sa svim ljudima koji izraze interesovanje za obavljanje prakse kod nas, tako da slobodno mi pišite kakva god pitanja imali, šta god, ali to bilo samo da postavite neko pitanje za neko dalje, kasnije, buduće prijavljivanje ili šta god, apsolutno sam vam tu na raspolaganju. Moram da iskoristim priliku da vam se beskrajno zahvalim što ste bili moji prvi gosti i što ste probili sa mnom led. Hvala tebi, pozivu. Da, hvala vam zaista na tome. Mogu da vam kažem eventualno da kad budem svetski poznata, da ću vas se setiti, da ću vam pisati, eventualno vas pozvati. Vežbaću, vodeći se tvojim iskustvom, možda time dodatno prizovem tu slavu. Dobro, već smo pričali... To sam vam kažem, nakon ove prve epizode, Joe Rogan na aparatima. Samo ću to reći. Da, pa ja sam vam rekla već da sam ja provela poslednjih par dana isključivo gledajući podcaste da tu neke dobre prakse pokupim i sve to. Neke da li si pokupila išta od toga? Ostavit ću to našim gledalcima da ostave u komentarima. Da. I onda ću tući sa tim komentarima kod tebe da ti kažem da jesam. Hvala. Ima da su možda čak i bolje. Dobro, prije nego što zatvorim ovu epizodu, ja bih voljela da vas pozovem da odigramo jednu malu slatku igricu. Tako je.
onda ćemo najaviti šta je tema sledeće epizode, ili tako? Tako je, obavezno, bez toga ne možemo da zatvorimo. Ali, eventualno ću zadržati pravo da ako smislimo nešto drugo... Još bolje! Da ne bude u sledeće epizode. Da izdam da dođe sa drugom temom. Iako svakako to što budemo predstavljali sada kao temu će se sigurno nekad o tome pričati. Ok, igramo... Igricu asocijacije. Ovde, na ovim, u ovim papirima su predstavljeni neki naši razni događaji od team buildinga, zajedničkih druženja, okupljanja, knowledge sharing događaja i tako toga. Vi znate da su knowledge sharing događaji nešto što u kompaniji jako podstičemo i motivišemo ljude da učestvuju u tome. Tako da, ja ću da iskoristim ovaj selotep da zalepim Filipu na čelo. Aktivnost i... Zašto si ti vukla, zašto meni nisi dozvoljela da ja... Zato što ću ja poslednja. Ne, nego zato što si ti voditelj podcasta. Moje prave odgovore. Aha, konstantno zaboravim. Saša, uzmi ovo u obzir. Konstantno zaboravim to. Dobro. Dakle, nama je ideja da ti što više informacija damo uz pomoć kojih bi mogao da pretpostaviš šta si ti može sada. Može jedan zoom na moje čelo. E, aj sad ti njoj pa... Aha, ajde, jel tako? Svi ćemo pa... Aha, hoćemo odmah tako. Pošto je ona da, izvlačila okay. Meni, ja ću tebi, ali možeš? Da. Evo, izvoli. Imam, hvala. Aha, imaš. Ja ne smijem da vidim šta je. Ne smiješ. Aj, ja, bukvalno, pomislit će ljudi da je namešteno. Da vidim. Nije namešteno, zaista. Aj, ja. Okej, okay, ne znam šta je, ali na osnovu njegove reakcije... Ja ne mogu okay, ovo prešla lagano. Dobro. Hoću nešto teško. Ne mogu ni ovo. Biće namešteno. Ne gledaj. Dobro. Joj, pa ne da sam bio pobednik, nego, aj neću ništa da govorim, neću ništa da govorim. Dobro, svakako bi to bila jedna od asocijacija, ajde Bože moj. Dobro. Postavi pitanje. Iako si ti voditelj, izvini. Profesionalna deformacija. Aha, ja, kao šta sam ja? Pa šta sam ja? Voditelj. Jesam ja? Ti si aktivnost. E pa to. Ali pitanje su se da ili ne. E, jesam team building. Pa, recimo. Amazing Race. Ne. A rekao sam recimo, ti Amazing Race je bio team building. Da, da. Ali, nema veze. Aj, razmisli zašto je bilo recimo. Šta sam ja? da li sam ja neka konferencija u regiji? Ne. Okay. Da li sam ja prisutan na ovome? Da. Dobro. Aha, znači vežemo više, da imam pravo da pitam do koje god ide jedno ne, da, tako je. Aha. Da li je to bilo u posljednje dva meseca? Da. Da. Da li je to Amazing Race? Ne. Ne. Dobro, ajde. I svoje. Da li sam ja prisustvovala ovome? A, jesi, da. Jesi. Jesi, jesi, jesi. Da li... Jesi. Jesi. Da li je knowledge sharing? Ne. Nije. Dobro. Da li sam ja team building? Kaži ne, pa onda ne znam šta sam. Da li je... Pa jeste. Da li si knowledge sharing? Ne, ne da li team building. Da li si team building? Pa jeste. Ja bih rekao recimo. Da. Aha. Neka to bude da. Ja bih rekao recimo. Da li sam team building koji od ona dva glavna team buildinga u toku godine? Ne. Okay. Znači, bio sam ovo, bio posljednje dva meseca, da li, čekaj, gde sam se bio posljednje dva meseca, čekaj da mi, nije Amazing Race. Ajmo, Lukašine, ajmo, pomogao sam ti time što sam izvukao i rekao da je namešteno. Da je namešteno? Da može biti namešteno. Možda delo je ljudima da je namešteno. Čekaj, posljednje dva meseca je bio, baš posljednje dva meseca, znači od... Posljednje od dva meseca, od drugog juna, da. Juče. Okej, da li je bio u sklopu Veginog rođendana? Ovo. Da li je bio u sklopu Veginog rođendana? Da. Pa da. Dobro. Ali mislim...
Da li je streličarstvo? Ne. Ne. Da li je ovo takmičenje? Tako je. Da li ti je neko iza kamere dobacio? Ne. Ali imam pravo da postavim još jedno. Okay. Dobro, imaš. Dobro, dakle, takmičenje, da li se dešavalo u firmi? Ne. Ja sam kao team building, kao, recimo, team building, šta je recimo team building? Jesam ja prisustvovao ovome? Samo fizički, nisi učestvovao. Aha, tako je. Znači, gledao sam. Pa, ne znam sad koliko te je zanimalo, ali bio si tu dok se to dešavalo. Da li se to dešavalo... Da ili ne, ali... Da li se to dešavalo na proslavi našeg rođendana? Tako je. A, super. Da li je to takmičenje neko? Da. Da li je to takmičenje u najboljem kotliću? Jeste, bravo, Filipe! Bravo, Filipe, evo ruke. Bravo, svaka čast. Dobro. Pobedio sam, jel da? Pa, šta sam osvojio? Pa, sad mi da završimo. Šta sam osvojio, to me zanima. A čekaj, da treba mi sad da završimo? To me ćemo naknadno, pošto nisam razmišljala o tome. Da treba mi sad da završimo? Nespremno. Pa mislim da ne, zato što nikad nećemo završiti. Da, da. Dobro, već sam vam se beskreno zahvalila na vašem ovom prisustvu sa mnom u ovoj prvoj epizodi. Tako da, ovim ću zatvoriti ovu epizodu. Zahvalit ću se svima koji će tek da nas gledaju, koji će da nam ostave neke korisne komentare i nešto uz pomoć kojih ćemo moći da budemo još bolji u ovome, pošto je to nešto što konstantno radimo, stalno napredujemo i stalno bivamo bolji. Rekli su mi da moram da smislim tu neku pozdravnu poruku, ali neka bude to da smo stalno, konstantno sve bolji i bolji u svemu šta god da radimo i to želim i vama. Pozdravljam sve ljude, pozdravljam i vas dvoje, uživajte u ostatku dana i hvala vam što ste bili sa mnom na Vega IT Pulse podcastu. Hvala. Može jedan high five? Može. Bravo! Deal. Prošlo. Pa ja sam zaboravila da najavim temu narednog podcasta. Iako sam obećala, ja se izvinjavam, iako sam obećala da ću to uraditi sa Filipom i sa Vukašinom, oni su sada otišli, tako da meni ne preostaje ništa drugo nego da vam kažem da u narednoj epizodi pričamo na temu team bondinga kroz naše raznorazne aktivnosti kao što su team buildings i knowledge sharing, događaj i razne radionice koje smo imali prilike u proteklom periodu da organizujemo.